Jo, izgubit će loptu. Znači, mlađo, šta je s tobom, mlađo? Ajde, Piljo. Ja, brate, mili. Šta ovaj te ovaj? A se delo ovako pored sudije u prvom redu, na onom pomoćnom gore zvezdinom. Bravo, bravo gol. Skloni nogu. Je.
Pa daj, mlađo, šta je s tobom jebat? Da se klizaš, filete. Ajde, piđo se, ajde. To je drugi put je, isti igrač drugi put. Ajde Galiću daj gol.
Trajko ne svira. Da se Trajko objašnjava. Ajde, dečko. Bravo, bravo, dobro. Opet brez batu i to, bre. E si normalno, brez batu i to, to. Aj bre, beži Trajko, jebote, svuda si gde ne treba je.
Bravo, Sane, bravo, Sane. Bravo, Sane. Dentro, dentro.
odbrane kod da nema. Odbrane kod da nema. A ovi ne mogu da daju gol. Evo ga još ja. Dobro sam ja rekao, ili će dva da prime, ili će tri da daju. Pa daj ga, Piljo, je. Tako je, uđi više jednom, jebem ti. Filip pogodio u glavu. Pa kad ga Filip pogodio u glavu. Bio 6 metra bio ofsajd. Thank you.
se dete igrati sa nekim petama, jeba. Bravo, golman, bravo, golman. Pilha. Pa promašite ga i evo te, tri puta istog čoveka loptuje. Evo ga. Tako je, evo ga opet. Opet isto je. Opet pogodio Božu u glavu. Oh,
Galiću. Još jedno 6-7 minuta. Ne više. Ajde, Milenko! Evo ga. Dobro je Gjego. Bravo brate, mili, znači, kakav ti off start, jevo te, bok.
Ajde, još jedan iz korne. Ajde, Božo, gde si? Foliraže, pipno ona letela na njega je.